Bivša zadrugarka Aleksandra Nikolić i dalje intrigira javnost svojom lepotom, ali i vezom sa Dejanom Dragojevićem nakon izlaska iz Bele kuće. Ljubavni par je nailazio na razne osude i suočavao se sa zlim jezicima koji su govorili kako za njih nema budućnosti. Nedavno je Nikolićeva izjavila da se razočarala u ljude, kao i da joj niko neće pokvariti ovakvu ljubav, koja joj se dogodila prvi put u životu. Aleksandra je sada progovorila o svom odnosu sa pobednikom 5. sezone, o gnusnim uvredama sa kojima se suočava, ali i načinu na koji je njen partner vratio bivšoj ženi ljubimca Tedija i uzeo svoj automobil nazad. Ima tu raznih komentara, ali se trudim da se obazirem na to. Blokiram i odmah završim priču. U životu mi je trenutno mnogo lepo i dajem sve od sebe da uživam i da završim neke stvari koje su važne i intimne. Ne opterećujem se ljudima koji nemaju svoj život, pa komentarišu moj. Jesam se razočarala u ljude, ali to nije ništa novo. Svaki put, kada osetim nešto loše, da neko pokušava ili želi da me ugrozi, odmah ću tome stati na put na sebi svojstven način. Bivša zadrugarka je dala svoj sud na način konačnog raščišćavanja računa svog dečka sa bivšom ženom, te je progovorila o Dejanovoj poseti Šepku. Nisam se mešala u Dejanovo vraćanje Tedija, to je bila isključivo njegova odluka, naravno da sam zadovoljna i ponosna načinom na koji je to uradio. Time se više ne bih bavila.